Nikoga zapravo nije poznavao. Ni komšije, ni kolege, ni njegova sopstvena porodica. A kad sam shvatio ko je on zaista bio, bilo je prekasno. Postojao je jedan čovek, gotovo neprimetan. Uvek tačan, uvek ljubazan, uvek tih. Ljudi oko njega mislili su da u njemu nema ničeg posebnog, da je njegov život jednostavan i bez drame. Ali iza tih mirnih očiju krio se čitav svet, život ispunjen nevidljivim borbama i tihim žrtvama. Svakog jutra napuštao bi kuću pre nego što sunce izađe. Svake večeri vraćao bi se, iscrpljen do kostiju, ali bi i dalje smogao snage da proveri da li je kod kuće sve u redu. Njegove ruke bile su grube i ispucale od decenija teškog, neprestanog rada, ali nikada se nije požalio. Ni jednom. Nosio je teret odgovornosti koje niko drugi nije ni primećivao. Račune, popravke, brige o porodici i sve je to nosio sam, u tišini. Priznajem, nikada ga nisam zaista razumeo. Mislio sam da je hladan, distanciran, da ne želi da bude deo mog života. Često sam ignorisao njegove savete, misleći da su zastareli. Odbacivao sam njegova upozorenja, verujući da znam bolje. Žalio sam se na sitnice, nesvestan da je on žrtvovao mnogo više nego što sam ikada mogao da zamislim, samo da bih ja mogao da živim bezbrižno. Radio je sve to da bi meni bilo lakše. A onda, jednog dana, jednostavno se nije probudio. Dijagnoza je bila podmukla, tiha, uvlačila se polako, a ja nikada nisam primetio znakove. Bio sam previše zauzet sobom. Čovek kojeg sam uzimao zdravo za gotovo, čovek u kojem sam imao toliko pogrešnih sudova, otišao je zauvek. Stojeći u njegovoj sada praznoj sobi, tišina je postala zaglušujuća. I u toj tišini konačno sam shvatio. Shvatio sam dubinu njegovih žrtava, težinu njegove tihe hrabrosti i ogromnu ljubav koju je nosio u srcu, a koju nikada nije umeo da iskaže rečima. Pokazivao ju je delima, svaki dan. Sada su ostale samo uspomene i bolno, gorko kajanje. Voleo bih da mogu da vratim vreme, makar na trenutak, samo da mu kažem da ga vidim, da ga cenim, da ga volim. Ali život ponekad daje lekcije prekasno, a ponekad najjači ljudi među nama su oni koji žive u tišini, ostavljajući za sobom odjeke ljubavi koje čujemo tek kada oni zauvek utihnu. Ne čekajte da bude kasno. Recite ljudima koje volite koliko vam znače, dok još mogu da vas čuju. Hvala vam što ste gledali.